naselje jednog velegrada. Kada uobičajeni tempo života u njemu poremete teška krivična dela, da li i obični ljudi treba da strahuju za sopstvenu bezbednost? Opasno i ovde, vidiš da se svašta dešava. Kidaju se lančići, žena ne sme da izađe uopšte sa lančićem ili sa nekim nakitom, sve se iskida, sve. Ovde je narod više siromašan, da vam iskreno kažem. Više je nema nekih para, nije opasno to. Beogradsko naselje Karaburma. U poslednja 2 meseca ovaj kraj potresla su 2 brutalna ubistva, demoliranje kafića i tuče na ulicama. Policijski uviđaji na mestu zločina bili su učestala slika. Policijska stanica Palilula je jedna od većih, teritorijalno gledano i po broju stanovnika i teritorijalno, i ništa ne zaostaje za Novim Beogradom, koji bi rekli kao primer tih, recimo, većih krivičnih dela, po broju izvršenih krivičnih dela. U klasičnoj sačekuši 13. decembra u ulici Salvadora Allendea sa više hitaca iz pištolja ubijen je 42-godišnji Dragan Stojanović. Nepoznati ubica Stojanovića je sačekao u prizemlju zgrade u kojoj je živeo i na njega ispalio više metaka. U toku pucnjeve 3 metka su probila vrata susednog stana u prizemlju, ali pukom srećom niko nije povređen. Izvršilac je uspeo da pobegne, a Stojanović je podlegao povredama na licu mesta. Ubijeni je imao bogat kriminalni dosije. Statistički gledano, znači teža krivična dela su u opadanju. Mogu da vam kažem za teške krađe na drzak način da su negde oko 50, možda i 60% su u opadanju u odnosu na isti period prošle godine. Krivična dela razbojništva su unazad mesec, 2 su u opadanju, recimo za 2-3 krivična dela razbojništva smo u smanjenju. Još jedna od slika koje ne treba da budu deo svakodnevice je izlupan inventar kafića u ulici Pere Ćetkovića na Karaburmi. Grupa od najmanje 10 maskiranih muškaraca sa bejzbol palicama izlupala je kafić koji je u vlasništvu Aleksandra Babića, jednog od vođe navijačke grupe Alcatraz. Pripadnici policijske stanice Palilula brzo su uhapsili 4 mladića, koji su u navijačkim krugovima poznati kao janjičari. Za ostalim napadačima se intenzivno traga, a motiv napada istražuje. Cijel život živim ovde, nikad nikakve opasnosti nisam bio. Sve koje poznajem, niko nikakve opasnosti nije bio. Policijska stanica Palilula pokriva širok rejon grada i policajci svakodnevno brinu o bezbednosti svih građana. Trude se da Karaburma za sve ostane sigurna teritorija. Da li se može reći onda da meštani Karaburme žive u takozvanom getu? Pa da vam kažem, to je javnost kako je uradila, znači, ali od toga sigurno ne, znači to neki geto i nešto, znači toga ne, znači mogu da kažem odgovorno tvrdim, zato što se bavim tom problematikom, znači broj krivičnih dela u opadanju i nemamo na Karaburmi dešavanja gde je to nasilje došlo do izražaja, gde su ti izvršioci upotrebili neku silu i nešto, a prema licima, recimo, da li je to napad, da li je samo fizičko lice, pravno lice, trafika, prodavnice i ostalo, znači sa elementima nasilja, toga na Karaburmi nema. Na Karaburmi ima nekoliko navijačkih grupa, a u policiji smatraju da je svaki obračun među njima pojedinačni incident. Znači, odgovorno tvrdim da je Karaburma stvarno bezbedna grad i ja se krećem tamo, moji drugari i prijatelji, to su pojedinačni slučajevi gde se dalo medija, gde su dali pažnju na tome, ali takvih delova i istom periodu je bilo i na drugim opštinama. Policija je uhapsila 3 osumnjičenih za ubistvo Vladimira Živkovića, navijača Partizanove navijačke grupe Zabranjeni, koji je 25. oktobra izboden nožem u tuči u dvorištu osnovne škole Filip Višnjić. Ranjeni muškarac uspeo je da se probije do ulice gde je pao i na smrt iskrvario. Iako se nagađalo da je ovo ubistvo posledica navijačkog obračuna, istraga je još u toku. Bilo je tamo kod škole naše, ja tamo živim na Karaburmi. Ali bilo je jedno ubistvo tamo neko, ne znam koji je to omladina. Teška policija to može da... To su pojedinci koji žive ko zna kuda i te i sve.
Iako se tuča dogodila u školskom dvorištu, direktori škola kažu da deca ne dolaze u direktan kontakt sa ovakvim događajima. Pošto smo imali iskustvo susedne škole, mi smo se obratili školskom policajcu da pokuša da vidi na nivou opštine Palilula da se obezbede neki ljudi koji bi dolazili popodne. Najviše je to okupljanja oko 4. 5. časa popodne. A tokom novembra dolazili su, juče su bili operativci, da se dogovorimo konkretno, da pitaju da li smo zadovoljni. U dvorištu osnovne škole Jovan Popović veliki grafit posvećen srednjoškolcu koji je ubijen u parku u ulici Pabla Nerude u aprilu prošle godine. Telo 19-godišnjeg Milana Đokića sa ubodnim ranama na grudima pronašli su slučajni prolaznici na prometnoj stazici u parku. Mladić nije imao kriminalni dosije. U Velegradu, pogotovo decu, treba navikavati da žive velegradski. Ako je to tako, onda i u školi Jovan Popović treba obratiti pažnju od prvog razreda nadalje. Da zna kako će se ponaša sutra na Slaviji, kako će se ponaša u nekim delovima Beograda, pa i u školi Jovan Popović i na Karaburmu uopšte. Ne bih ja video da je to neki posebna bezbednost baš za Karaburmu. Ukupno je to za Beograd. Kaži mi, Mladeta, je li bezbedno ići ovde u školu? Pa jeste. Jeste? Šta radite u dvorištu? Tapkamo se. Na nivou škole sam preporučio, ne može se zabrani, da deca ne izlaze van školskog dvorišta. Međutim, da pripreme užinu pre da donesu je u školu i tako dalje. Međutim, roditelji su u tog trenutka reagovali da to nije dobro, da oni hoće da dozvole svoje deci, da oni imaju poverenja u njihovu decu. Što se tiče tih svih situacija, ja sam pre svega zbog saobraćaja to hteo da regulišemo. Statistika kaže da je ukupna bezbednost u odnosu na prošlu godinu bolja i veća na teritoriji opštine Palilula. Ipak, poučeni ranijim iskustvima, neki koji tamo žive i rade suočeni su sa pojačanim oprezom. Pa, boga mi teško. Teško. Ima pljačke, ima svega, oružane, mislim i tako to. Tako da stvarno nije zgodno. Vama se nekad nešto desilo? Da, pa desilo se. Šta? Imali smo pljačke ovde, razumeš, oružane s pištoljem na šuberu i tako. Nije sve jedno. Bez obzira što kažu, što se nije završilo, mislim, nikad, hvala Bogu, mislim. Nije se završilo po nas, mislim, tragično, ali moglo je. Na staroj okretnici u ulici Marijane Gregoran u septembru 2009. godine zbog falsifikovane novčanice od 500 dinara život je izgubio tada 23-godišnji Marko Stepić, radnik trafike. Izvršilac Nikola D. pucao je nesrećnom mladiću u glavu pošto nije hteo da mu usitni lažni novac. Plašimo se, ali moramo. Jednostavno moramo, nemamo kud. Jer zavisimo od tog posla, što kažu, iako je minimalna plata, mi zavisimo od nje. Znači, ja pogotovo u mojim godinama, sa 54 godine, ja gde ću? Iako su po rezultatima i broju rasvetljenih krivičnih dela u samom vrhu na nivou policijske uprave grada Beograda, policajci Palilule i sami se svakodnevno suočavaju sa rizičnim situacijama u kojima su neki od njih žrtvovali i sopstveni život. Mi smo imali na teritoriji Karaburme, o tome je pisano već, gde su naša dva policijska službenika uniformisana stradala u Komercijalnoj banci u ulici Marijane Gregoran. Momci su radili redovno, imali su dojavu da se u toj banci dešava razbojništvo, intervenisali su i nažalost tom prilikom je jedan naš policijski službenik izgubio život obavljajući redovne dužnosti. Karaburma ipak nije njujorški Bruklin. O životu u getu u tom kraju nema reči. Osim pojedinačnih slučajeva nasilja i krivičnih dela koja su mahom rasvetljena, iz policije tvrde da obični ljudi ne treba da brinu. Zvanična potvrda je stanje redovno.